Sve nova piske. Reklama za pivo. Ja želim pivo. Znači ja više u životu nikad pivo. Neću kupiti jelen pivo posle te ja reklame. Ja želim pivo, ja sam srpski prosek, ja hoću pivo. Ja sam mislio da je reklama za ja neku banku. Ja smo ja zaradili od svadbe, da. Hoću pivo. Idemo s kumovima na halki diki. Ja hoću da pivo. Kakva jer se ložimo sve ribe u firmi kumovoj u kojoj radi, ali sam debel, imam 35 kilo više. A stvar, kako su je direktori snimili? Od kad sam se oženio, pivo. Strašno. Nova stvar Beogradskog sindikata, pivo. Jezivo. Ja hoću samo pivo, jer živim ko govno inače, u srpskoj tranziciji, pivo. Ne, ne, stvar je ono toliko iritantna. Znači, kako su uspeli da pomere granice? Iako su me nervirali pa, sve te... Mislim da to je jedna stalna borba između Lava da. I Jelena. Jelena ide u fazonu, Lava ide na nacionalnoj liniji, tipo, ja sam, brate, svetosrpski Srbi, da mi pivo, da mi Nenad Jezdić objasni koliko ću biti pravi domaćin kad popijem pivo. Da, da. A Jelena je ona kao, radim u privatnoj firmi, uvalio sam se u kredit, pivo, da, nemojte me jebati baš ceo dan, daj mi da popijem, jedno pivo, pa sutra opet karanje. Da, karajte me, ali moram da sipam malo piva, da me manje voli. Sve će biti bolje. Guza, ba dobro, okej, okay, to je u redu, da, to je sad tako, ali ide, počinje kao klasična reklama za banku ili nešto drugo, život jednog običnog čoveka, tranzicionog čoveka, domaćina, ipak, mislim, da, jeste on domaćin, ali nije bravo. Radio ko bu dao da plati slavu. Tako je. Radio ko bu dao da plati slavu. A ovaj iz pivske, iz reklame, lav, lav? On više taj slavi... Taj muškačin, taj veći muškačin, taj više ima vremena za utakmice. Da, znači, ovaj da. Iz lava više provodi s navijačkom grupom vremena. Realno, ovaj iz lava bi prebio ovog iz jelena. Naravno, i joće. Ali ovi iz jelena bi se zdržali. Ovaj iz lave posvećenje navijač i razume zašto se moraju ljudima otvarati glave jer navijaju za drugi. Brate, i poštuje ako neko branio brate tako svoju je. Dok ovaj Jelenko je malo veći pičko, on je malo više, znaš, otišao u kredit, izgubio je to prkosno srpsko, vraća ga kroz pivo koliko može, ali Lavđija je ipak veći, ono, manastirđija. Da. Lavđija, razumeš, ide sa navijačkom grupom u Hilandar da dobije snagu. Da. Ajmo mi videti. Idemo kod vaginekologa. Tamo gde oni svakako neće biti.